se ide u internet da te vidi nabit koliko si lep. Gledajte ovog majmuna. Pa majmun si sam. Ovo ide sad u internet. Čure manijak. Drži ga, drži ga. Znaš kako ću da stavim? Ker se igra sa kerom. Ajde, kerovi na mesto bre. Jedan i drugi na mesto. Aha, tako ti treba.